Evo nas ponovo, ajde neka to bude. Ajde prvo to da pitam. Jel verujete vi u neke detalje koje se ponavljaju, pa da ih na isti način radimo? Da. Prošli put smo bili ovde i dobili smo slodes. Pa realno, kako bih rekao, u sportu navike su nešto što je i automatizacija, nešto čemu težimo. A ima nekih drugih životnih stvari u kojima navike i ponavljanja, i ako postanu navike, onda ljubavi nema dalje. Malo se šalim, ali stvarno verujem tako te neke stvari. Radimo, ovo je i prošle godine smo u ovo doba bili ovde. Koristimo trenutke. Lepota, evo pogledajte. Vi ste obišli svet ovakvih prostora, Keji, Nišava, Lipe. Fenomenalno je, imamo i vaš snimak od prošlog puta i od ranije. Ja sam eto imao neku malu proslavu, pa je bilo puno prijatelja i mogu da kažem da sam se hvalio i Kejom i načinom rada i tako dalje. Tako da nije loše. Što je dobro, sad sam rekao nekom, ja tu ne bih ništa dirao, kako je rekao onaj na nekoj reklami. Sve dok se može, da. Sve dok se može, dok ne bude snega, mada. A dobro. E sad, prošli put smo imali još samo ova, nećemo još to. Ali ćemo ovo drugo, korak po korak. Pa tako je, ova utakmica je evo, prva četvrto kolo, ali prvi put da mi imamo, eto da kažem, neku ulogu favorita, blagu, domaći teren. I to je jedan novi izazov, ipak je ova ekipa, kako god to izgledalo, i kombinovano mladost i iskusna. Tako da je ovo jedan period i sazrevanje. Vidjet ćemo, ja očekujem jedan pozitivan odgovor od ekipe. Ne može biti opuštenja. Napredak Aleksinac je ekipa koja je iz našeg regiona, koju jako dobro poznajemo, sa kojima eto, igramo redovno. I oni su doveli još jednog igrača. Tako da, što biste rekli, korak po korak. Ono što ja uvek ističem kad dolazi Napredak, da su to bile uvek najteže utakmice, čak kad su bile i trening utakmice. Tu je rivalstvo veliko, igrano i ovde i tamo, uvijek je bilo na isti način. Tako da skrećem pažnju, ajde da ne baksuziram, ali sam vašem prijatelju Lazareviću pre Car Konstantina rekao da oni igraju finale svetskog prvenstva kad dođe Radnički. Imam utisak da će i Napredak. Pa tako je. Jer mi smo u ovom trenutku bolji od njih. Tako očekujte je. To. Tako je, izvinjam se, ovo je ekipa, hvale se ko je prvi na... Pozdrav, momci! Prošli put ste, ako se sećate, da. Dvojica su bili zadnje, sada su pričali. A sad je Dule? Dule je u bandaži, pošto je ima nezgodan povredicu sa utakmice, pao je jako nezgodno. I odlično je prošao, tako da ovo mu je prvi trening, nije trenirao uopšte, dobro je tečen, ali idemo dalje. Istina je, Napredak je tradicionalno neugodan rival, imaju par igrača koji igraju godinama zajedno, naši i njihovi igrači se jako dobro poznaju, imaju i međusobno rivalstvo i drugarstvo, tako da očekujem jednu dobru utakmicu u subotu. Nama je vrlo bitno da nastavimo kontinuitet dobre igre. Da overite break. Pa jeste, break. Ima težinu kada ga overimo kod kuće. Čeka nas jedan period zanimljivih par utakmica. Tako da, eto, spremamo se. Ovo što ste pomenuli malo prije, ja bih iskoristio priliku da fudbalskom klubu čestitam na fenomenalnim rezultatima. Mi ih pratimo, znaju i oni dolaze na naše utakmice. U nedelju je derbi, sigurno će biti deo ekipe i naše tamo. Tako da, ja sam to predložio. To je lepo da sportisti bodre međusobno jedni drugi. Pa tako je, to je zanimljivo. Drugo, ekipa ozbiljno radi, kolega je napravio fantastičan niz i to je nešto za poštovanje i trebamo ih podržati. Dva dobra čoveka vode dve dobre ekipe. E pa hvala. Dobro, dakle, ako se ovo, hajde sad neću hipotetički, ali pretpostavljam da će ekipa biti kompletno spremna. Strahinja je krenuo da trenira i njemu je danas. Strahinja nije igrao prošlu utakmicu. Evo trener. Ja od vas idem odmah kod njega. Ali ja imao za kraj. Dule će, pretpostavljam, oće se optereti, jer to je jako bitno. Kako da ne, Dule je jedan od naših najbitnijih igrača. Mi ga
sačuvali smo ga ovih par dana, ali očekujemo da vidjet ćemo, tu je i ova, vidjet ćemo, kako bih rekao, detaljna neka analiza pred utakmicu, ali očekujem da će igrati. Ono što hoću za kraj da kažem, da ste vi Piroćancima zadali zadatak da u subotu planiraju da od 18 časova zadatak, zadovoljstvo, dođu u halu da je napunimo, jer vi i vaši košarkaši ste to i zaslužili. Hvala, lepo je. Trebalo bi da ima. Dolaze i naše mlađe kategorije. Očekujemo da nas na svakoj bude sve više, da zadržimo jedan pozitivan smer u kom idemo. Da najavim, izvinjavam se, mi u sredu igramo kup utakmicu protiv Zdravlja, to je između dva kola u Pirotu, tako da sreda 17:30, to je prvi krug drugog dela, već kako ide. Dobro, o tom potom, o tome ćemo tamo od ponedjeljka. Ali o tome razmišljam. Neka sa srećom, 4-4. Tako je, hvala, da će Bog, da smo sve najbolje.